ali da je jedna crna velika ovde i jedna tamo i samo koji je prosto. Da, taj može da su stvoreni direktno. Čekaj, još jednu kada. To može. Znači, pre godine, to je... Tako. Jes, ovo je isto. Ovo je jug, isto. I u planu je ti da se stavi prelepe. Jug, ovo ti je gospodin. Na najgore što ostane će da će da stane sve se mogu da očekujemo od njega. Znači sve je ili bar i ovo i ono da će. A sad će ga minjeri u ovo. Preko njega kada je kao brano. Preko njega kada je kao brano. Znači sve ovo znači svim porodiljama je toaleta najveći problem. Majke, prezdera, mam, da ispunjava, ne, nismo sad trebali da vas sad sofar zvanično i to je još jedan od motiva za povećanje nataliteta. Mi već imamo u prva dva meseca, tako je, imamo 38% više porođaja nego u istom periodu prošle godine. 84 porođaja krajem februara prošle godine, sada 114. Znači, puni smo od 1. januara smo puni. Tako da, i ovo je bada. Kaži mi, ako se pravi kod da će imati kod da će jedan.